E pa ljudi moji, došao je i taj dan. Stigli ključevi od kola. Aj sad da počnemo od početka. Ovako. Pre 10 godina, kad sam ja imao 18 godina, ne, 11 godina. Pre 11 godina. 20 godina. Ne, ima još 30 godina. Kad sam trebao da polažem za kola, ja naravno nisam polagao. Razlog toga jeste što sam se jednostavno plašio, ne znam, volana i generalno da budem vozač, da budem u saobraćaju. Jer su mi kao klincu nonstop bile te neke, lupam, saobraćajne nesreće u glavi i jednostavno plašio sam se da ne izazovem neku glupost. Jer koliko puta sam samo i sanjao da vozim kola i jednostavno oduzmem se i ne držim više ni vola ni ništa i proletim negde i ćao zdravo. I sad, 9 godina kasnije, non stop, u tih 9 godina sam tražio izgovore, priznajem. I posle toga jednostavno i stvarno su me obaveze stisle da nisam mogao da idem u školu s obzirom da po novom zakonu. S obzirom da po novom zakonu jednostavno trebaš da ideš na 40 časova teorije i 40 časova vožnje i tek onda da polažeš, ako naravno pre toga daš teoriju. I ljudi moji, onda je došla Simona i bukvalno me 4 godine za ove naše veze nagovarala i raspravljali se konstantno povodom toga. Jer me non stop nagovarala, ajde više, idi upiši, treba ti auto, kako ćemo sutra kad budemo imali decu lupom, treba da idemo tamo, treba da idemo vamo, ti zbog posla, dosta putuješ, dosta radiš, treba ti auto, moraš da ideš tamo, vamo, van Beograda, van Srbije, jednog dana kada prođe, ajde kažem, probna vozačka i tako dalje i tako dalje. Ja sam naravno odlagao. Odlagao, izmišljao neke izgovore, odlagao, plašao sam se kola jednostavno i to je to. I sad, došla je Venecuela, kad sam išao sa Court Kingsima u Venecuelu. I Simona mi jednostavno rekla, pre nego što sam otišao, čim se vratim, upisujem se u školu, tačnije u autoškolu. I ja rekao, dobro, važi. U nadi da će ona donekle malo opet da zaboravi, da ću moći još malo da odložim sve to. Vratio sam se iz Venecuele i ćutao sam. Ćutao sam, pravio sam se prost. Prolazilo je vreme. Ja te pitam, ti kao februar. Prolazilo je vreme i prošlo je možda nekih... A ono dece, prošlo je nekih mesec dana i Simona mi jednostavno rekao, ili ćeš sledeće nedelje da upišeš autoškolu, ili ćemo da raskinemo. I ja rekao, jeva, i bukvalno to je bilo to. I ja sam, eto, otišao tamo te nedelje da ne bismo, ne daj Bože, raskinuli. Otišao, upisao se i naravno, teorija, tamo vamo, išao sam na, što bi se rekao, vratio sam se u školu. Vratio mi se taj osjećaj da sedim u klupi, da slušam nekog dok mi predaje itd. To je trajalo nekih mesec dana, tako nešto, i posle toga ja sam položio teoriju. Da li si uvažava odgovor? Uvažava se. I puf, kad sam trebao da krenem na časove vožnje, došla korona na red. I to se, ljudi moji, odužilo, Bože sačuvaj i sakloni. One eternity later. Kad sam se vratio tek na leto u Beograd, posle te korone koja je sa živo usporila ceo svet. I jednostavno kad sam se vratio sam naravno u Beograd prvo povodom toga da završim tu vožnju, tačnije da krenem sa časovima vožnje. I ljudi moji, ja kad sam prvi put seo za volanj, ja sam se tako usro da ja vama ne mogu da opišem. Jer sam znao da ću kroz drugi ili treći čas već morati da idem ulicama grada Beograda. I to ni manje ni više nego Mirjevo, Vračar, tu i tamo Karaburma. Uglavnom sve neki brdoviti krajevi gde su jako veliki usponi i gde ja jednostavno sam morao da naučim da vagam sa kvačelom na usponu. Dok bukvalno su kola iza mene i sad ne daj Bože ugasiti se auto, krene auto unazad i opali i napravi sudar. Sve sam stvarno, znači jako sam se bio usro u početku, ali na svu sreću imao sam jako dobrog instruktora iz autoškole Talić i sve me je lepo naučio. Sve me je lepo naučio i bukvalno zbog
tog načina kako smo mi komunicirali, ja sam zato i bio maksimalno opušten i zato sam i naučio da vozim kako sam naučio da vozim. I jednostavno, završili se časove vožnje, tu ide ono standardno, voziš rute, svuda po nemam pojma, gradu, voziš noćnu vožnju, voziš po autoputu, prolaziš jednostavno sve moguće stvari koje moraš da prođeš kroz časove da bi se na neki način iskusio u vožnji kasnije kad sedneš sam za volanom, bez instruktora koji ti neće jednostavno upravljati njegovim kvačelom, kočnicom i gasom, nego za sve to moraš da se spremiš da budeš maksimalno fokusiran dok polažeš. I na svu sreću, Igor iz autoškole Talić me stvarno jako lepo naučio i baš sam zadovoljan. I sad naravno, sledeća muka, koji auto da uzmem? I s obzirom da je probna vozačka 2 godine, jednostavno moraš da uzmeš neki slabiji auto, zato što ne možeš po zakonu da uzmeš neka jaka kola, jer šta će ti, morali su jednostavno po zakonu da daju početnicima da uče na slabijim kolima. I povodom toga, ja sam gledao koji auto da uzmem, svašta sam gledao, naravno tu je bila Simona da mi pomaže i njeni roditelji pogotovo, zato što su vozači, moji nažalost nisu vozači, tako da ništa nisu znali. I našli smo, ljudi moji, bombonicu od kola. Sad ćete da vidite koji auto u pitanju. Evo ga, ljudi. Peugeot 206 Plus. 1.4 motor, benzinac, savršen. Bombonica. Netaknut, neotrcan, jednostavno sam prvi vlasnik tog auta ovde u Srbiji, eto, posle Švajcarca. I stvarno sam jako zadovoljan, sve funkcioniše na kolima, nigde nije oštećen. Jedina muka sada jeste čekanje vozačke dozvole, koje sam čekao, pa dobro, nije bila muka, ali morao sam jednostavno da idem za Kikindu kako bi završio sve te papire, i oko saobraćanja i oko vozačke, normalno. I sledeća velika stvar jeste, to mi je bilo stvarno probijanje leda i rekao sam sebi da moram to da uradim, a to je moje prvo putovanje. I to čim sam dobio vozačku, ja sam sa drugarom na svu sreću koji ceo život vozi Peugeot, seo u kola iz Kikinde i zapalio za Beograd kako bi došao po Simonu. A nisam se uplašio, ali na neku ruku imao sam neku tremu, zato što ipak sedam prvi put u ta kola i krenuli smo za Beograd i stvarno vozio sam super i jako sam bio zadovoljan i prevazišao sam taj strah koji sam godinama držao u sebi i bojao se, čak sam eto i sanjao sve i svašta. I sad, ljudi moji, mogu samo da vam kažem da sam debil što ranije nisam položio. Jer mi je auto stvarno preko potreban i bio i ranije, a pogotovo sada, i na svu sreću položio sam eto iz prve. Eto, ovo je moj prvi auto. Ja se iskreno nadam da vam se sviđa i sad ćete malo da vidite vožnju. Pišite mi kako vam se također sviđa boja, meni je ova plava boja baš brutalna. Samo morate pažljivo da vozite i da ne divljate. Jer ja pre svega nisam uzao ovaj auto da bi se ja tu nešto sad kurčio i divljao, jednostavno uzao sam auto sasvim normalan i skroman da bi me koristio i da bi mogao da završavam poslove što pre i što brže i što bolje. Da bi mogao da idem na nastupe svuda po Srbiji, da bi mogao da odem pre svega i do Kikinde da vidim svoje roditelje kad god ja hoću i da jednostavno ne moram da tempiram svoje vreme po drugome i da koristim druge ljude da bi me vozili. Ja ne mogu da verujem da ja govorim sad ovo zato što sam jednostavno imao toliki strah od volana, ali sam eto totalno opušten. Totalno opušten i šta više, uživam dok vozim. To je stvarno nevjerovatno, ali eto, ako imate neki strah, pokušajte da ga pobedite. Pokušajte da ga pobedite, suprotstavite se strahu i verujte li da ste biti ponosni. Jer ja sam na neki način kad sam položio, skinuo toliki teret sa grbače, da ja vama ne mogu da opišem. Ne mogu da vam opišem. I sad šta da vam kažem, ljudi moji, očekujte me čak i u vašim gradovima, a pišite mi dole u komentarima odakle ste, kako bi ja video gde želite da ja dođem. Možda napravim i neku turneju tamo vamo, da igram basket svuda po Srbiji, nikad se ne zna. Ali sve što mogu da vam obećam jeste da će biti svega i svačega. Tako da, ljudi moji, eto, moj prvi auto, Peugeot 206 Plus, benzinac 1.4, šta da vam kažem, skromno, a opet bombonica plava. Bukvalno, što bi Simonin otac rekao, plava ptica. Moje prvo putovanje upravo počinje. Kao što ste videli, položio sam, idemo sada pravac Kikinda. Sad ćete vidjeti kako to ide. Evo ga, ljepotan. Simona, da li ti se sviđa? Čast, ja ga praraštaj. Iso, šta ti kažeš?
Inače, uzeli smo i ovu navlaku za... pokažem. Za Tomicu i evo sad ispada sve život. Sad će Simona da stavi tu navlaku kako bi Tomica mogao lepo da se linja po toj navlaci. 2 hours later. Ajmo, Tomice! Ovo još nisi video. Ajde, gore. Gore. Bravo. Sedi. Sedi. Bravo, Tomice. Ajmo, ljudi, može Iso. Iso, jesi spreman? Tomice. Gore, ja moram ovo dobro. Smo sve poneli, ljudi. Sve određeno. Idemo i so, još malo pa izim iz BG-a. Teramo, ljudi, Kikinda stižemo. Ona kaže nešto za kameru. Da. Kako vozim izveštaj tvoj? Vozi dobro. Znači, zadovoljna si? Da. Dobro. Stigli smo! Kikinda is in the house. Koliko nam je trebalo, Simona? 20 sati. Koliko? 20 sati. Ljudi moji, stigli smo konačno Kikindu, jako sam srećan i sad ko zna gde ću sve ići i šta ću sve snimati, a verovatno ću dolaziti i u vaše gradove i igrati svuda basket sad kad već imam kola. Ako vam se sviđa ovaj video, obavezno razvalite like u znak podrške, subscribe, shareujte ovaj klip, mi se vidimo ljudi u nekom drugom klipu. Ćao!